Ćao svima! Ćao svima! I dobrodošli na kanal Sonja Vanila. Dobrodošao na kanal Sonja Vanila. Stay with me while we leave. Don't worry, just believe me. This lonely world. Stay with me. Šta danas radimo, Sonja, šta otvaramo? Kofer za bebu. Kofer za bebu. Šta može tamo da radi? Može da jede i spava. Može da jede, da sedi, to je kao sedište, i da spava. Pripremili smo i bebe. Koji je to beba? Nenuka. Nenuko, a ova druga beba je Baby Dawn. Baby Born. I vidjet ćemo da li mogu oni stati u taj kofer, da li mogu u krevetac u stvari da stanu ili ćemo morati neku manju bebu. Je igračka za bebu. Ima i igračka tamo za bebu, pa ima i tanjirić i flašicu. Sad ćemo to sve da pogledamo i da pokažemo. Ja sam od Juhu. Juhu? Da. Igračka Juhu. Gde si tamo videla igračku Juhu? Gledam na Juhu, mam. Ima, šta je to, Sonja? Da igračka. To je igračka Juhu. Kad si ti to tamo ubacila, Sonja? I da dejvala sjuda. Dobro, to će biti igračka za našu bebu, za bebu Nenuku. A ti ti dalje. Ajde jednu po jednu. Ovo znači treba da se izreže, jel vidiš? Kofer. To je jedan deo kofera. Da. Ovo je flašica za tanjirić. A ovo je, vidiš, ovo je koji treba da se... Našu bebu. Kako se ovako? Ovo je ručica. Da, ne vidi se glava kad si ustala zato što sam približila kameru. Vidi, stavit ću ovo ovde da možemo da gledamo kako to Sonja što radiš. Da možemo da gledamo kako to da složimo. Ali imamo instrukciju, čekaj. Evo ti si rukama, dobro? Pocepala si. Stvorila si. A nalepnice? Ovakve nalepnice. Baby Nurse. Možda da daju gazetu. Novine, dobro. Vidi, Sonja. Sad ćeš da... A prvo smo trebali da složimo kofer. Sad imamo gomilu detalja. Flašica. Šta nam treba? Treba nam... Ovo treba sad da se izraši. Da, tanjirčić. Kako će uveć uvijek neka? Znači flašicu. A čekaj, gde je od cucla? Za flašicu, cucla. Evo je. To je sam kofer. Čekaj trenutak kako da složimo. Znači, ovakva flašica, ne vidi se, ovdje piše s jedne strane snobi i s druge strane piše snobi. Piše da treba odraslom čoveku 30 minuta da složi taj kofer. Evo ovakva instrukcija. Klik, klik. Znači svuda gde ne pogledaš, klik, klik, treba sve da klasne. Sonja, udavit će se tako, ne? Šta nam treba? Treba nam ovo sedište. Dobro, mislim da mi to ne treba, mogu i bez toga da složim, jel? Ili ne? Ti si pojela hranu iz bebinog tanjirića. Trebala si njih da hraniš. Tanjirić u formi srca. Mama, sada ja piju. Piješ vodu. Si se pretvorila u bebu malo. Jeli? Nije to to. Ovo mi treba Sonja. Čekaj ovako. Ja ću da stavim. Mama, da ti. Daj mi vodu.
Я старый деда. Si stari deda. Znači, šta nam je ostalo? Složili smo prvi deo. Složili smo drugi deo kofera. I ostali su samo neki detalje. Gde si pošla? Čekaj, vrati se, Sonja, nismo završili. A šta je ovo? Da, ostalo nam neka dete. Vidiš šta je ovo? Odakle je to sad? Ostalo nam i sedište, nismo ni sedište stavili, dođi, vrati se. Znači, sedište i igračka za bebu. Evo ti napravi igračku za bebu. Vidi ovako klas. Moja klasa. A, čekaj. Ovako. To je to. Smo svo složili sve. Ovo je kvadratno. Ajde, ovo je. Doćemo. Kao u restoranu. Ajde da te vidim, da li znaš kako se radi. Možda ni ne, eto. Ali ovu ručicu podigneš, da možeš ovako da staviš na tu ručicu. Da vidiš. Ajde da probamo da li može. Ja mislim da su oni isti, a? Znači možemo jednu lutkicu da stavimo, da spava, a drugu lutkicu, vidi Sonja, možemo drugu lutkicu da hranimo. Kako je ukusno, kažete, a? Znači možeš da se igraš odjednom sa dve lutkice, sa dve bebice. Ali noge su mu jedva ušle, baby Borno. Na nuku je malo manje. Tu je kapica, tu je još jedna kapica. Znači mojte. Jedan, dva. Ovo bebine stvarčice, vidi, imamo još ovako. Flašicu možemo da stavimo da je očištaš. Njen tu njenu ćelvu glavu. Dobro. Hoćemo i ovo da okačimo, Sonja. Vidi i ovo. Ili ćemo ovo, a? Da. Hajde to. Imamo još ovakvu igračkicu za bebicu. I to isto možemo da stavimo tu. Kao i četkicu. Za kosu. Ja daju da suotim. Ja daju to. Divan dan. Divan dan.
Tako Sonja kaže svakog jutra kad se probudi. To jutro dan. Očešlja kosu. Ti, kakva je čupavka. Doslovno. Da ne bude čupavko. Ajde da pokažemo kako to izgleda kad se složi sve. I onda se ovako, čekaj, prstići, ovako se